ništa, ponešto da kupim ti i izvedem te u grad. Popevača Milana Stankovića zatekli smo u radnoj atmosferi. Trenutno priprema duetsku pesmu sa koleginicom Katarinom Gardijan, pa slobodnog vremena tako reći i nema. Učinilo nam se da u posljednje vreme beži od pripadnika sedme sile. Znaš šta je fora? Ja kad imam nešto da predstavim, ja stvarno volim da se time bavim i mislim da kad je neka dobra pesma i dobra prilika, dobra energija, onda se i pokrenem. I onda i mogu da budem tu. U drugom slučaju, ja sam svakog petka član žirija i to mi je dovoljno što se medija tiče u najboljem mogućem kontekstu. Bolje to nego da pravim lapsuse pa da se ljudi samo sprdaju. Šuška se da Milana Stankovića i Katarinu Gardijan nije vezala samo poslovna saradnja, već i ljubavna veza. Pa ja sam od uvek slabna pevačica, to je sigurno. Ja kad sam bio mali, moj deda, evo otkrićem tajnu, ja kad sam bio mali, moj deda, otac moje mame, je držao kafanu i bio violinista i onda je dovodio tu pevačicu. Ja, koju god sliku imam, to je pevačica peva, a ja je ovako, znaš, ja sam obožavao pevačicu. A bakšiš? Zbog pevačica sam, pa da, dobile su i bakšiš, zbog pevačica sam i počeo da se bavim ovim poslom. Od mene se odvikavaj, jer neću ti doći ni da poludiš, a hteo sam da volim. Ekipa Glamura je zavirila na snimanje spota i primetili smo nešto što su oni želeli da sakriju od očiju javnosti. Vidio, ušla sve je ste videli, svuda, sve ste. ona ušla. Ako misliš od nje da sakriješ nešto, toga se... To je nešto što nije ni korišćeno, ni bilo tek je uveženo. I onda kao daj da ne prodajemo te fore, međutim evo dođe Jelena Petković i sve koncepcije rasturi ovako i... Milan je i pored medijskog linča koji je preživeo, uspeo da napravi zavidnu muzičku karijeru. Publika koja je stalno bila uz mene zna koliko je zapravo težak ovaj posao i koliko je meni na mom putu bilo trnovito. Tako da ne volim kada tako obesmisle i nekako banalizuju sve to što se tiče mene, kad stvarno postoje ljudi koji me stalno prate i koji me mnogo vole. Ove godine definitivno on ima najslušaniju pesmu, budući da pesma Ego ima više od 53 miliona pregleda. Pesma Ego je stvarno, ja mislim, postigla ove godine najveći uspeh. Nema veze, nek budem ja neskroman, ali kao ako koza laže, rog ne laže. To mene dotiče, što si došla sa njim, sam kući otiče, ko svi ostali. Do nekog narednog susreta pozdravili smo se sa pop zvezdom. Možda si, a to me